Sad ću znam gdeizaći.com, ali ću da kažem da moram da otkažem rezervaciju. Nemam šta da učim. Dobar dan. Želela bih da otkažem, večera sam rezervisala za Brankov. Moram da otkažem jer sad sam se jako iznervirala, ali ja stvarno nemam šta da obučem. Dobro, pusti mi samo u poruci na koje ime rezervacije, da otkazuješ i nema... Ali vi ne razumete, ja sam se stvarno jako potresla sada. Dobro, ništa, pusti mi u poruci, to ti mi žiro rastom i potpastimo ti mi pare da kupiš da obučiš. Važi, da sledići Jo, hvala vam puno. Kako je to dobro, Buras, nije dobro. Stvarno je poželjeno. Možda mi kupi nešto da obučem. Sada ćemo da zovemo Big Pizzu i šta će bude izgovor? Big Pizza, razvoj ću njima i će se Milovan je pored telefona, ja neću moći da dođem na posao sutra, jeo sam pizzu sa majonezom i skočile su me bubuljice. Ja ne mogu da dođem na posao sa sav bubuljičar. Da li znate koga ste pozvali? Big Pizza, tako? Ne, da. Ko je Milovan? Milovan Ivković. Ne, da pozovite vašu odgovornu, odgovornu, koja je odgovorna za vas i njemu recite da nećete da dođete na posao, a ne da zovete call center i za call center pričate. Ja sam call centar pozvao? Da. A jel možete vi da me povežete sa mojim nadređim? Ne morate vi vašim nadređim. Ja lično, ali ja nisam baš u dobrim odnosima s njim, Znate ko je to meni? Prijetno. Ovo je sasvim gleda. A sada ćemo da zovemo Beauty Studio. Ja mačku i moram da je čuvam. Može li da si izgubila mačku? Izaberi sad. Halo, zdravo! Samo da ti javim, ovde je Nena i moram da ti javim da neću moći... Ja vas ništa ne čujem, prekidate mi. Ja vas čujem, jel čujete vi mene? Nešto prekida ja po telefon, prekidite. Ovde je Kaća i samo sam htjela da javim da ne mogu da dođem na posao sutra, a imam zakazanih par feniranja. Ali dobila sam novu mačku i moram da je čuvam. Šta, imate nešto zakazano? Da. A šta ste trebali da radite? Da se feniram. Da se fenirate u koliko? U tri. U tri? A ne možete da stignete? Da. Dobro, jesu u tri, devojka odkazuje feniranje sutra. Ne, ja se izvinjavam, ne, devojka, ne u tri, ja sam... ja se izvinjavam, pogrešila sam salon. Prijetno. Znači, to bi bilo to. Moj san da uradim ovo je prošao veoma neuspešno. Pa ništa, hvala vam što ste nas gledali. Nadamo se da smo vas bar malo razonodili. Gledajte film Nebitna u februaru i... Izvinite ljudi još jednom. Da, izvinjavamo se. Nadam se da će devojka koja je imala zakazano feniranje dobiti svoje feniranje. Meni je jako žao.